Da, da. To je, kaže, harmonika koja u dobrim rukama fino svira i u srce dira. Profesor Darko Pavlović je upravo demonstrirao vještinu i svirke, a boga mi i ove harmonike koja mi je neobična. Nisam vidio do sada takvu harmoniku. Pa, profesor, dobro došli. Evo, bolje vas našao. Hvala vam na gostoprimstvu i mogu da kažem da je ovdje veoma lepo. Što se harmonike tiče, harmonika... Ne znam da li se dobro čujemo, da li je bubica u redu. Pa moja bubica možda je zaklonjena sa harmonikom. Sa harmonikom, dobro, da malo, evo tako. Evo ovako, ja se čujemo. Da, se čujemo, naravno. Harmonika inače je elektronska, ali je se koristi i kao klasična živa harmonika i ja volim nju da koristim, inače. I postoji jedna priča o toj harmonici, ja sam kupio od jednog čoveka. Ajde, čujemo priču. Pa dobro, ne bih ovom prilikom, mislim, ja sam je želeo da ostane blizu kuće ta harmonika, tako da donela mi je sreću što se tiče komponovanja od 2002. godine pa na ovamu, kada sam ja provodio najviše vremena u Nemačkoj, u Švajcarskoj, u Francuskoj, tako da ona mi je prosto donela sreću i... Ona vas prati, tako da kažem. U principu to je to, jesu. Profesore, recite vam nešto o sebi, ali cilj naše emisije Pletenice je da pletemo pored ovako lijepih kola i lijepe priče. Gdje ste završili akademiju, pretpostavljam, i nisam se sa vama uopšte pripremao, da bi mi iznenadio, da bi mi jednostavno isproducirali sa dobrom pričom i svirkom. Recite vam nešto malo o sebi. Pa ja mogu da kažem da sam rođen u Aranđelovcu, znači što bi se reklo čist Šumadinac. Mogu da kažem isto da su moji roditelji se bavili muzikom i znači ja zaista potičem iz te muzičke porodice. Kada sam počinjao da hodam, znači od malog deteta, imao sam prilike da gledam harmonike u svojoj kući kada je moj otac učio svoje učenike, učio ih je note. Jer on je bio obrazovan što se tiče te muzičke notacije, tako da ja sam imao prilike da odrastam uz harmoniku u svojoj kući i to sada ih imamo 5 ukupno. A mogu vam reći da i čuvam svoju harmoniku koja ima samo 2 registra. To je mala skala i ona je potpuno ispravna. Verujte mi, ja sam uspio tako da je sačuvam i drago mi je zbog toga. I ponekada je onako proba, mada to nije harmonika sa kojom može nešto konkretno da se radi. Eto, to je to. Gdje ste završili? Akademiju sam završio u Beogradu, odsek harmonike. Bajan, što znači dugmetarska. To je u stvari govorno rusko područje. Moj profesor Boban Bijelić, maestro, magistar muzike, on je završio kod Friedricha Lipsa. Također, Friedrich Lips je inače najpriznatiji čovjek na celom svijetu, profesor sa Moskovske akademije. Friedrich Lips je čovjek koji svira dugmetarsku harmoniku, isto ovako kao i ja. Što se harmonike tiče, koliko je meni poznato, postoji master, ja se na tome nalazim, inače u Rumuniji, dobio sam sve to besplatno, kako da kažem, od njihove države. Znači, ne moram plaćati školarinu, to usavršavanje i sve to, tako da sam prvi u istoriji Srbije koji je dobio nešto od njih tamo, od rumunske države. Ja sam zaista zbog toga veoma radostan i stvarno jedno veliko hvala njima i na tom gostoprimstvu, uopšte celoj Rumuniji, i to je inače divan narod i oni vole nas. Da kaže da je njih jako teško sve, ima neki nepravilni ritmovi ili kako se to kaže stručno. Ne. Da je vrlo teška muzika možda za nas. Ne ritmovi. Što se ritmova tiče, ja sam služio vojsku u Skoplju, tako da mi je poznato što se tiče neparnih ritmova, neparni ritmovi. Također Bugarska, postoji znači ritmovi 7 osmina, 9 osmina, 13 osmina, ja sam sve to komponovao što se tiče tih neparnih ritmova, pa onda planiram da se bavim što se tiče nekog studijskog tog snimanja, gde bih nasnimavao putem nasnimavanja, jer tehnologija toliko brzo napreduje i stvarno ja sam jako radosan zbog toga što to toliko brzo napreduje. Dakle, snimao bih u 3 glasa, na primjer neparne ritmove kao što je 13 osmina, neko bugarsko horo, ili nešto što je u 9 osmina, to je, na primjer, Niška banja, na primjer, to je otprilike to. 11 osmina također, imam isto jednu svoju kompoziciju koja mi je jako lepo, zove se Horo Sofije, ja sam ga komponovao i tako da mi je to... Znači vi se bavite i komponovanjem tih? Pa da kažem da sam ja skroman, da ja ne volim da pričam puno o tome, šalim se, naravno. Mi se vas pozvali da pričam, tako? Naravno, šalim se. Reći ću ja sve što me pitate vrlo otvoreno i vrlo iskreno, naravno, potpuno. Što se tiče komponovanja, da, imam i pesmu o harmonici, ali to će vam nekom drugom prilikom. Pesma se zove Ovo je moja harmonika, još samo nju imam ja. Tako da, što se tiče harmonike, ja to ovako kažem često puta u pojedinim radijskim emisijama gdje sam imao prilike ovako da gostujem.
ne toliko često, ali s vremena na vreme. Prvi put ste kod nas u Benčanu. Jesam ovde, vi ste stvarno divni ljudi, svaka vam čast, vi ste sjajni domaćini ovde, stvarno i zbog drugih kolega da kažem, kad sam došao ovde prvi put, ovo stvarno izgleda predivno ovde, studio je tako na najvišem nivou, čak imate i odlične parkinge i klimatizovane, stvarno svaka vam čast, zaista, od srca vam ja to kažem. Kada je nešto lepo i treba reći, kada postoje ljudi koji dobro sviraju, ja to volim da pohvalim, uvek to kažem i kažem to od srca zaista, jer ne treba ćutati, ljudima to znači i to je stvarno dobro kada im kažete da lepo pevaju, da lepo sviraju. Ja ću vama samo da se ovako priključim u tom razmišljenju, to su veoma slatke reči. E sad, te slatke reči asociraju i na slatko kolo, je li tako? Jeste, imam ja jedno slatko kolo, ali smo se ipak odlučili da osviramo nešto slično tome. Samo malo polako. Može, uživamo. A gdje da malo ovdje čujem to slatko kolo? Sad ste mi iznenadili, možete. Pa iznenađaj, ali onako sami mi. Ja vjerujem da naš tonac Jovica Marković neće imati problema da ozvuči i da malo samo čujemo to slatko kolo. Ne treba nam orkestar, ovako mi je sad. Da, trenutno da. Da, da, samo malo. Slatko je, ali kratko, slatko je kratko. Obično tako bude u životu, kad sve što je kako, kad se kaže. To je vaša kompozicija, ali asocira baš ono na narodnu, ono, poletu kad igraju, ili tako? Jeste, ja sam ovo komponovao kad sam imao otprilike nekih 20 godina, odmah posle odsluženja vojnog roka. I eto, tako da... Da bude slatko. Imam i taj snimak. Šta ste odlučili da odsvirate u društvu našeg orkestra Milana Jabučanca? Pretpostavljam, bit će kod vas i neka svadbica ovako kad... A možda si udružite. Naravno, zašto da. Da čujemo još jednu numeru i da vam se zahvalim na ovom lijepom gostovanju. Očekujem vas i drugi put. Ako imate nešto još pred svirke, recite. Pa evo, odlučili smo se za jedno atraktivno kolo, da ga tako ovog puta nazovemo. I u principu to možemo da odsviramo ovako na 3-4, sad ćemo to da probamo da izvedemo. We'll be right back.
Kakav komentar, Ivana? Hoćemo ja ti da naučim da sviraju harmoniku, pa ne moram više zvati ove ljudi koji znaju da sviraju. Pa lakše nam je da naučimo da igramo kolo možda. Misliš? Pa da.